Da, poštovani gledaoci, idemo u Slankamen, idemo da probamo breskve i da se družimo sa svima njima koji će biti toga dana na novogodišnjim danima breskve. Moji i vaši gosti, Nikola Slijepčević i Snežana Rajačić. Dobro jutro, dobro došli. Dobro jutro. Snežana, evo u subotu nas očekuju dani breskve. Koji su po redu, jel se zna? 15. po redu. Dobro, lep jubilej. Pa još malo, pa 20 godina društva. Još malo, aha, da. Lepo. 97. smo osnovani tamo. Šta nas sve očekuje taj dan? Pa bit će jedan dio negdje, ja mislim, posle podne oko, dobro, će malo zahlad, jer ništa ne možemo ranije. Tako je, da, vrućina je, da. Nadam se da će biti lepo vreme. Prošle godine je bilo sve okej. Pa kažu da će biti taj neki mali dio etnofestival, s tim da u 18 časova počinje defilaje. I u 19.30 počinje program. Znači, gosti su nam nekih 8 društava. Svako od njih će po jedno, dve koreografije odigrati. Naša 4 ansambla po 2-3 koreografije. Tako da će biti baš bogat program i bit će lepo dođeti. Moći će da se probaju breskve, moći će da se kupe breskve. Ne da se kupe. Samo da se dobiju. To sve što su ti voćari dali, to je znači da počastimo goste koji dođu i da oni dolaze autobusima i njima spakujemo put da nose i to. Lepo, hvala vam što ste. Evo, nema prodaje se, tamo. Evo i mi ćemo se počastiti danas sa lepim breskvama. Nikola, ti si već 10 godina. Da. U Kudu, što se sve igra? Koliko ima koreografija? Pa, gde ste bili skoro? Jeste bili negde? Preko 10 koreografija i više. Sad smo skoro bili u Republici Srpskoj, u Dvorovima, Krpoljina. Kako ste se proveli, bilo pa, lepo? Pa, odlično. Koliko ste bili dana? Jedan dan, ali na bazenu. Čita dan. Dobro, pa ste se onda kupali. Imaš tu lepu košulju, to je deo nošnje, ali tako? Da. U njoj se igra? Vlaške igre. Da. Dobro. Snežana, veterani nekako su zapostavljeni, obzirom da deca uvek igraju, veterani nešto slabo igraju. Da, ja bih malo da iskoristim priliku, stvarno, pa četvrta godina kako veterani postoje u okviru društva i jako se malo pominju, a u stvari nose dobar dio, da ne kažem, nekog tereta. I nosili su. Igramo, imamo sad boko same ove manifestacije, organizacije, znači tu smo da pripomognemo, radimo. Puno značimo, a malo se spominjemo. Igramo nekih 5-6 koreografija i što je nešto vrlo zanimljivo, za razliku od drugih kudova, što imamo veći broj muških igrača, to je danas stvarno vrlo rijetko. Jako rijetko. Znači, na probi se često desi da bude, ne znam, 6 muških igrača, 4 ženske. Bilo bi dobro da je tako i sa mlađom grupom, da je tako. To bi bilo da super, ima više malo dečaka. Bilo bi odlično. To je vrlo rijetko da se desi da tako negdje u nekom kudu bude i svaka pohvala za te naše muške igrače. Ja im ovom prilikom pozdravljam. Kad će oni igrati? Će se oni možda pojaviti u subotu? Da, naravno igramo. Igramo dve koreografije. Ili jednu, ne, zbog obaveza samo jednu. Jer mi svi kasnije igraćemo u prvom dijelu programa. Kasnije svi imamo neke obaveze, jer tu je 400 ljudi koji će uveče biti na večeri i tu stvarno ima puno posla da se odradi i tako. Prošle godine je bilo jako lepo, ja sam bio, bilo je lepo vreme. Da, pa bit će. Kudovi su igrali, baš je lepo bilo. Nikola, koliko ima koreografija? Što ti voliš da igraš? Recimo, šta ti igraš? Pa ja igram Šopske, Crnorečje, Dimitrovgrad, Brus, Resavu. Kada su u pitanju nošnja, kako se snalazite, opanci? Pa imamo dosta, puno nošnje svoje. Kad nemamo neku, pozajmimo. Sad smo šili neke nove nošnje za Dimitrovgrad i tako. Lepo, je nešto najavljujemo uskoro ili je sada pauza? Pa sad će raspust preko dana Bresaka, onda 5. ili 6. augusta idemo u Tesliću, Republiku Srpsku, 3 dana. Kako je Bresaka rodila ove godine? Pa, ja mislim da voćari baš nisu zadovoljni. Ja nisam voćar, ali baš nisam nešto prezadovoljni. Ovako, meni ovo sve lepo izgleda. Ovo sad lepo su. Ali mislim da oni u principu nisu zadovoljni, da je bilo onih mrazeva i tako. Pa svake godine neki problem, ako nisu maline, onda je kajsija, ako nije kajsija, onda je breskva, gledamo u nebo, pa... Poljoprivreda je dalje. Dobro, Snežana, znači da ponovimo, subota? Znači, 18. subota, program počinje u 19.30,
18 časova. To je dvorište škole, ili tako? Školsko dvorište, tu će biti bina. Kad uđemo u Slankamen, to je kako, ono, druga, treća ulica, desna, sad sam ja, nisam prebrojavao. A evo, recimo, kod škole. Znači, kod škole. Ko ne zna, nek pita gde je škola da, i... Da, škole je orijentir. Sve će im biti objašnjeno. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Pozdravite sve članove KUD-a, pozdravite veterane i sve organizatore ove lepe manifestacije koja se to održava po 15. put i naravno poziv da dođete i do godine. Hoćemo. Hvala, lepo, sve najbolje. Hvala vama.